Sada se selimo do Katarine Manojlović. Kako prenose mediji, dve osobe su poginule, jedna je povređena u eksploziji koja se jutros dogodila u Šimanovcima. Šta se tačno dogodilo i da li ima novih informacija, reći će nam Katarina, da li je ugašen požar. Miloša, mi se i dalje nalazimo ispred hemijske industrije i, nažalost, nismo uspjeli ništa više da saznamo jer radnici trenutno ne smeju da daju izjave dok traje uviđaj. Jutros je bila policija negde oko 11.45. Ono što znamo i nezvanično što smo saznali jeste da su poginula dva radnika, jedan od 45 godina i drugi od 36 godina. Jedan radnik je ranjen i nije u životnoj opasnosti, prevezen je na Banjicu. Do eksplozije je došlo tako što je eksplodirao sud pod pritiskom vodene pare. Vatrogasci nisu morali da intervenišu jer nije bilo konkretno požar eksplozije gasa, već je eksplodirao taj kotao sud pod pritiskom vodene pare. Mi ćemo svakako pratiti situaciju. Trenutno policija vrši istragu i dok se istraga ne završi, nećemo moći da saznamo dalje informacije i šta je konkretno uzrok nesreće. Tako da sa novim informacijama javit ćemo se kada budemo saznali šta i kako. Pratit ćemo situaciju na terenu svakako.